Prigodnim iftarom i receptima za stara, pomalo zaboravljena jela počastila nas je članica udruženja Žene Siriusa Mina Mumanović. Za prvi dio pripreme iftara Mina je pripremila tradicionalnu pogaču i čorbu, bez kojih je, kako kaže, nezamisliva bosanska sofra. A u narednim emisijama moći ćete pogledati na koji način ova vrijedna hanuma priprema sevdiđah i pitu gibanicu. Ramazan je poseban mjesec za svakog muslimana i muslimanku. Naročito se posebne pažnja posvećuje iftaru, odnosno pripremanju večere za svakog postača. Sa tom pažnjom i ljubavlju danas će nam i članica udruženja Žena Sirius iz Srebrenika pripremiti današnji iftar. Evo da nam se za početak predstavite i kažete nešto više o sebi i u ovom udruženju. Ja se zovem Mumanović Mina. U udruženju sam od nove godine, od početka sam tu. Želim da kuham jedan juftar obični, naš bosanski stara jela koja su nekad zaboravljena, ali kod mene nisu. Ja uglavnom kuham starinska jela, jer to volim i ja i voli svi moji ukućani. Tako da želila bi to da napravim. To je pogača koja se potkuha prije, pa stoji, pa se prikuha, pa se onda na juščice. To sam od svoje matere koja nam je uvijek kuhala, to smo volili svi jest, tako da sam to i ja u svojoj kuhinji i moja djeca to voli, svi volimo. To ću pripremiti, pripremit ću čorbu, bijelu čorbu, znači običnu čorbu koja će biti sa fileta piletinom i stavit ću žaru, koprivu, znači to ću i malo špinata i jedno dva krompira se to nasica, pa se malo dinsta i onda se doda malo mlijeka, jedno pola litra i litar vode. To se skuha lijepo. Na kraju se doda ta kopriva i taj špinat. To mi je čorba. Dakle, mnogo posla nas očekuje da nasemo. Pa, baš tako, ali mi ćemo to dobro odraditi. Ja se nadam, pošto ja dugo kuham. Ja sam od malih nogu počela da kuham i volim da kuham. I puno sam kuhala svugdje i zato sam želila i ovo ovdje da prikažem ovo naše udruženje i da kuhamo ovdje, da se prikazujemo, da sve članice pozovem da kuhaju, da spremamo iftare, da pozivamo goste kada ko Bog da prođe ova korona, da se lijepo družimo, da nam bude sve dobro, da Srebrenik malo prikaže svoje, što kaže dame ove, makar ove srednja generacija, da će kuhati, da ćemo se družiti, da ćemo pomagati. Uglavnom smo u udruženju, ja iz srca stvarno to želim, da pomažem starim, bolesnim, djeci, nebitno što kaže šta to, da li otići nešto uradi, da li kupiti podmjeru neku pa odnijeti ili odvući doktoru, nek se javi sve stare osobe koje ne mogu, nemaju nikoga, nek se javi na našu stranicu, mi ćemo sa dragom voljom, ja iz srca stvarno i sve naše članice to želi. Mi smo zato tu. Tu smo se zato uključile da budemo tako humanitarno, znači bez ikakve plate, šta ja znam, para da nam neko plati, ja dolazim, radim i želim da radim. Uključila sam i svog muža i on je sa mnom tu, ja sam u udruženju žena, ali on je iza. Podrška. Znači mora biti podrška uvijek. Podrška, svaka mu čast, ja vam s ovim putem zahvaljujem. Super. Hvala vam puno na svemu prezentiranom. Ono što je bitno još spomenuti jeste da vi danas postite. Jeste. Ja ne znam da li vam predstavlja ovako teškoću možda da pravite iftar. Je li vam nekad onako teško ili ste već navikli? Tako? Da vam kažem, ja postim od svoje 7. godine. Znači, mati mi je znala nas ne budit na iftar, jer su bili ljetni dani, pa ono, ali ja čujem da se tam nešto čuje u kuhinji i ja ustajem da postim. Tako da sam volim i stvarno uživam. Kad dolazi Ramazan, ja sam presretna. Ja to dočekujem, ja se pripremam. Razumijete, stvarno se pripremam. Volim i u Kur'anu i volim. A juftare pravila sam 15 godina. Sam pravila svake godine 16. dan Ramazana po 30 do 40 osoba. Znači sam ja pripremala, znači ja sve pripremim sama. Onda moje kone meni pomognu, moje sestre i mi to lijepo sve serviramo. Svi se ljudi juftare za isti trenutak, sve bude spremno, tako da ja sam onda, znaš koliko sretna. Dok su bila moja djeca tu, moj sin, moja ćerka, isto je tako, postili su, nikad nisu
išli su i na fakultet i radili su, čak moj sin je znao cijepa drva postiti. Svaka čast. Tako da u mojoj kući se to stvarno, moj muž isto radio u rudniku, ali je često put radio i postio. Ovaj, a sad kako je u penziji, sad normalno postimo, to nam je zadovoljstvo. Tako da mi volimo Ramazan, uživamo u tome, a evo vidiš danas, meni to nije ništa teško jer je moja duša, moje srce je sretno, puno što ja ovaj, želim ovo da predstavim, da kuham, da ja pošla sam da kažem, 15 godina sam uvijek spremala i onda sam imala problem s kičmom, persala sam se dva put i tad sam prestala, ali sam opet na neki način spremala nešto, pa makar malo nekom u komšiluku. Da, i opet ono, ima bar nešto. Opet ono malo. Jer, evo, koji je ovo danas? Evo, sad mogu početi. Ovu pogaču. Ovo se stavi brašna otprilike, ne znam, zavisi koliko ćete, recimo, ja kad za nas dvoje, možda jedna kila bijelog brašna. I stavim ovaj, pola kile malo ovog raženog, a ono pšeničnog. Mm-hmm. Jer ja uvijek kupujem pšenicu, meljem i stavim. I obavezno u to ubacim ovaj, koliko jednu čašu ili pregršt klasovnog brašna, znači kukuruznog. Znači ide raženo, pšenično, bijelo i malo kukuruznog. E sad, ja stavim sode bikarbone, soli i sode bikarbone u to ovaj, i to potkuham. Znači potkuham. Kad to potkuham, onda napravim ove male loptice da one stanu. Ja radim tamo tako to. E onda opet kroz jedan sat, dva, nebitno koliko zavisi kaste, prikuham malo i da one opet malo stanu. E, onda kad hoćeš da praviš, šta ću ja njih na rukama? Ne možeš, recimo mogu ja njih ovako isto možete pripremiti, često put pripremim to, svi moji vole kad mi dođu gosti. Ova, ja sad u jednu veću i onda na svoj sto oklagiju i razvijam. Posipam klasovnim brašnom ova, i malo raženog, tu ubacim nekad i susama i onog, znaš, i razvijem. I onda to polijem i isprebacujem i to bude pogača na, ko na listove, ono, znaš. Mm-hmm. Isto ovako, ali danas nisam da razvijam, lakše mi je ovako, pošto radi ovog drugog što imam da pravim. Kad je najbolje krenuti sa pripremom, evo, s obzirom onako da treba dugo da odstoji, a iftar, evo, znamo kad je, pa... Evo, recimo, sad iftar, evo, iftar je sad kod nas u 7:30, recimo, ono, na početku je bilo. Ja ovu pogaču potkuham u 3 sata. Mm-hmm. Ono, 3-4, tako, kad hoće ikindija da, prije nešto ću abdest uzeti da ikindiju, ja to potkuham i ostavim. Mm-hmm. I onda ovamo radim pomalo nešto. Ja inače počnem pripremat prije 2 sata iftar, ako ću kuhat nešto i to tako, eto, to kad ću za nas dvoje. Aha. A kad ću za ovako više, onda normalno pripremam se prije na dan, slatko pravim, pa onda sutri dan ovaj, ustanem tako rano, volim saba, pa, klanjam saba, pa naložim u svoj šporet Smederevku svoju, ne bi dala ni zašto, to naložim i onda tu inače hranu svu spremam na tom šporetu na drva. Uh-huh. I tako, eto, onda ja to malo pripremim, jer tako zavisi sve kad i za koliko osoba pripremate. Ali eto, može se, znači može se prije na jedno 3 sata, možete i, pa može i na 2, ali je bolji da je prije to. Da je duže još. Eto, to bi bilo to što se tiče mojih pogača. Hoću početi sad. Može, koji je evo prvi korak? Evo prvi korak je, ja nisam vam rekla, ja sam ovdje rastopila inače tako što god pravim. Ja koristim ulje i obavezno imam i domaćeg masla, ovaj, kupim ju ono, biljno maslo nekad sebi i to, ali kajmak domaći uvijek ima. I ja to rastopim, znači to maslo, ulje i kajmak domaći. I sad ja poljevam i pite i pogače i sve sa tim, znači ovo je ta smjesa. A vi rastopite onako, zavisi kolika vam je pogača, ja vam sad ne mogu reći da sam ja ovdje šta ja znam stavila. Ova, to onako odoka, jel? Odoka, baš odoka. Tako da nisam to umjela. Evo ja ću sad početi malo polijete dole tepsiju. Ovaj, da može se... I koristimo, jel tako, sve ove kuglice? Da ja, ja, idu one sve. Eto, vidiš sve. Jel idete uglavnom ovako od većih ka manjim? Idemo od većih, ove manje idu u sredinu. Uh-huh. Eto, tako ide i na tepsi tu se više ovako napravi. Vi kažete da ovo često pravite često, ovaj, za svoje često ukućane, koliko pravim, oni ovo vole? Ovaj? Vole pogaču, svi vole pogaču bolje nego pravim ja i hljeb i pravim i
pravim sad i ovo novo što se pravi tako te ovaj od tijesto ono ko za picu i sve to, ali ipak ovo, ipak je pogača, ipak pogača. Je ovo, ipak je ovo domaće i tako da. Ovaj, mogu vam reći recimo da sam ja od svoje materi ovo naučila. Moj otac rahmetli, ovaj je bio čovjek koji je puno radio i on je volio tako dobru hranu da jede. I onda je ovaj moja mati spremali smo mi bile manje, poslije smo ja i moja sestra preuzele i onda smo mi ovaj uglavnom je otac volio pogaču. Znači za njega nemoj njemu praviti hljeb, njemu pogaču i volio je tako da se skuha grah normalno u zemljanom loncu i pogača nek je pečena, ono ostalo što god bude dobro je došla, ali ta pogača i tako da mi je ta pogača ostala. Da sam je ponijela i moja svekrva je isto upravila kad sam se udala pogaču, ali je na drugačiji način. Mm-hmm. I eto, vidite ovako, ja tu svoj pogač pomalo ovaj, poljevam svaku ovu juščicu. Znači, poljevam je i onda drugu, evo ovako, razvučemo, dosko stavim. Nije teško, je li tako? Nije teško, meni ovo nije teško, ja volim da kuham ovaj, i tako da sam uvijek kuhala, spremala sam, recimo puno sam ja otpratila svadbi ovaj, gdje sam bila ašćija, ono što prije kažu, onda sam puno tako ti mom komšiluku i u familiji, svi su ovaj, znaju da sam volim, tako da hoću i pomoć. I mogu reći ovim putom da sam uvijek, kome god sam nešto pomogla, stvarno iz srca i sa željom sam tu išla, nije tu niko meni, znaš, već sam ja to stjela, tako da sam sretna što sam tad u to, u, evo recimo sad to ne bi mogla jer sam ovaj, opersala kičmu i ne mogu sad dugo stajati, ne mogu dugo to raditi jer to zahtijeva puno stajanja i tako. Tako da ovaj, volim kuhati. I volim se družiti, prije svega da vam kažem, ja sam patila za ovim, da prije dok sam ja radila, ovaj, vidjela sam puno tih udruženja i na televiziji ovako i malo i od prijateljica i to, i onda nisam toliko ja, hajde, obraćala pažnju. E sad kad sam prestala rad, ovaj, želila sam i stalno sam, što bi rekao, imala želju da to što prije bude kod nas u Srebrenici. Gdje ste ranije radili? Ja sam radila... Prvo sam radila u trgovini, pa sam onda radila na koridoru, imala svoju trgovinu. Mm-hmm. Tako da sam, dugo sam radila, radila sam svašta, radila sam ja posle rata i u Esfor onaj što je bio. Tu sam isto u kuhinji radila. Mm-hmm. Tu sam znala pripremiti sa jednim kuharom. Sam znala skuhat za 500 ljudi, mislim, na njihov način, ono peč. I oni isto peku. Ja sam se iznenadila. Peku skoro isto ovako u Reni, recimo peku piletinu, peku meso, peku na roštilju, ne kuha se kod njih hljeb, ne ima toga, ali imaju supe, imaju tako da sam od njihovih kuhara dosta nešto prisvojila, jesam. Recimo ja tad u to vrijeme nisam znala, posle kad je ono rad stao, ne znam, ja, kod mene to nije bilo, ni mati tako radila, da se sva, povrće svo. Što god postoji, pogotovo s korijenom, oni povrće, da se to stavi u jedan lonac i da se to kuha sa dosta vode. Mm-hmm. I da se ta sad procijedi, ta voda od tog povrća i dodaje sad recimo u ja sam to primijela, ja sam to primijela sebi. A to povrće zblendate i to vam dođe ko neki ovaj preliv na to tako lijepo izgleda i tako je to dobro. Tako da stvarno ovaj... Hoću vam reći da sam, eto, radila sam. Mnošta toga se naučila. Ono što sam, zbog čega sam vas pitala, ovo jeste, da li ste ikad onako pomislili da otvorite svoj restoran ili nešto s obzirom da volite kuhati? Evo, sad ću vam i to reći. Ja sam posle rata, ovaj, ono pronalazila se, djeca trebaju u školu, on radi samo, ovaj, i kod mene su stanovali Esforci, kod mene bio jedan Švabo iz Njemačke i on je vidio kako ja to radim i koliko ja to se trudim, a tad sam radila u trgovini. I kad dođem iz trgovine, to sam ja. Kad ja dođem iz trgovine, znači ja sam u trgovini mogla ponijeti lijep kući. Ali ne, ja idem kući, čim dolazim, presvlačim se i naložim vatru, imala na terasi špored, tad nije bilo, nisam imala ono, zatvoren kuj. Naložim vatru i odmah
pogaču u Renu, ovako isto Agorena, i on dolazi do mene jer ne znamo pričat. I on meni kao, gde uključi, a ima i ovaj šporeć, što ložiš, sad si s posla. Što sebi još otežavaš. Sad ja njemu govorim, rekao, samo ti. A ja tu, dok to, i dok moj muž dođe iz prve smjene i moja djeca iz škole, to je već počelo sve da se, ja onda, kafa, zasto, svi sjedamo, ja pijem kafu, to pomalo okrećem i ono se peče u Reni, ono gore. Tako da sam. Niste bili umarni. Onda je taj Martin taj meni predložio da ja treba da otvorim restoran. Da je šteta što tako znana i toliko voljna osoba nema restoran. E sad, ja bi restoran otvorila i radila, baš radila. Ali da sam imala još neko sa sobom. Međutim, moj muž bi rekao, ma kakav restoran, ko će to? Tako da sam ja mislim, šta ja znam, mogla sam, nije mi ništa bilo teret, radila sam i radim i danas. Iako mi je doktor rekao da ne smijem, da moram imati fotelju košporeta, da samo malo radim, da sjedim, ali opet imam malo tableta, imam nekog gela, imam nešto, tako da ja... Eto, trudim se. Pa se pretrpi. Pa malo se pretrpi, eto, volja. Čovjek kad ima nijet, ima volju, sve to dođe nekako dobro. Eto, ja sam svoju pogaču završila, malo ćemo i samo polut od ozgu, i ona sad ide u Renu. Koliko dugo se peče? Ona će se peći, zavisi sve od Reni, pa ja mislim za jedno pola sata da bi trebala biti gotova. Ja se nadam, po mojoj... procjeni bi trebalo to da tako bude. Otprilike koja temperatura? Pa na početku treba biti dobro zagrijana Rena. Znači baš dobro da je, i stavite je na sredinu da ona peče i od ozgu. To bi bilo to, znači stavimo je tu i ona će sad polako. Uključeno je. Kasnije kad bude već ono pred kraju, malo samo da nadođemo, možda do 10 minuta malo smanjim. I to bi bilo to. Nino, dok se pogača peče, vi ste pripremili sve sastojke za ovu čorbu, sve ste oprali, isjekli, šta imamo tu sve? Evo ovako, znači prvo ide, isjeckala sam jednu malo veću glavicu luka, crvenog. To se isjecka, a ovamo se stavi, evo, ulje i maslac je zagrijan. Znači to se malo stavi da se zagrije i strese se luk, pa se polako dinsa. Dakle, sastojke jedan po jedan dodajemo. Jeste, evo, kad se malo luk prodinsa, onda dodam file, tu sam stavila pola kile file, ja sam isjeckala, pa ću dodat file. Kad to malo propržim opet, onda ću dodat krompir. Po želji je sve, ja sam malo više jer mi je veća šerpa, pa sam zato malo više stavila. Kad se i ovo malo prodinsa, onda se doda začin. A ja pripremam začin koji ja sjeckam, svo povrće, znači ide mrkva, peršun, s korijenom peršun što ima, celera stavim, bijelog luka, crvenog luka i sve to izmiješam i posolim. Znači imam jednu zdjelu u koju ide pola kile soli i taj peršun, taj povrće i ulje se stavi u to i staviš u tegle. I ostaviš sebi u frižider ili u špajz, to vam može za čitavu godinu. Znači ne trebate ništa sjeckati ono kad pripremate nešto, sve vam je tu. Sve vam je tu, sad samo kašiku ovoga dodate u to, ono je dovoljno i slano. Znači sve ima, tako da to odlično bude. Začinem je zdravo, znači sve je tu, tako da ću ja taj začin dodat. Soli ću veoma malo, vidjet ću otprilike koliko ću dodat, pa ću veoma malo, zato što imam taj začin. I da ne zaboravimo evo ovdje... Na kraju, kad ovo sad sve prodinsta se, znači, samo da mi ne izvori luk, kad se ovo sve prodinsta, onda se naspe pola litra mlijeka, u stvari litar vode prvo, u ovo, da prokuha, kad prokuha doda se pola litra mlijeka. I onda to kuha... fino kuha, ono napola da skuha. Kad je napola skuhano, onda dodate koprivu, znači žaru. Dodate u to i onda i to malo provri jednom ili dva put, pa se doda malo i špinata. To je sve po želji. Ja inače to tako stavljam jer je to sve zdravo. Na kraju doda malo peršuna i ta supa, kako se ona
kuha, ona se tako lijepo, mlijeko i file i ovo sve, povrće, tako lijepo dođe, da ne trebate nikako praviti, šta ja znam, da sad je malo zgusnete, ali to ne treba. Nekad prije smo dodavale, ja sam bar jednu kašku brašna pa umutim, sad nema potrebe jer dodam dvije kaške kajmaka na kraju. Uh-huh. Na kraju se to doda i ta supa bude tako fina. Bijela je čorba, eto, ovo je čorba, znači, to je ta čorba koju, ja ću sad vam kažem, moja mati je to spremala, ja sam to od nje uzela i tako da ta čorba, možete ovu čorbu pripremiti, ako mi vjerujete, za svakog, bez obzira i za goste i za sebe, i neće vam, nećete se postiditi, bar ja tako, moji gosti svi kažu da je vrhunska, pa sad. Rekao ste malo prije, znači po ženi stavljate ovako. Po ženi, možete staviti. Znači može manje. Možete vi za sebe kad budete, možete staviti ovu jednu malu zjelicu, jedan mali krompir i jedno ono file samo. Uh-huh. I malu glavicu luka propržite. To za tri osobe, četiri, komutna čorbica, lijepo, a nije puno ova. I nije dugo, brzo, to pred juftar se napravi tako. Evo sad ću ja dodati file. Isto iseskate na kockice. Evo, luk je već za mirisu, da možete, ko ne posti, osjetio bi. Osjetili bi ovako gledatelji da su tu možda onako, baš divan miris. Lijep izgled, a i miris je. Zato što sam za 10 osoba, pa sam ja malo više i krompira stavila i krompir da tu gustoću, onda on se kad se skuha, on tako da, sad ću ja dodati i ovaj svoj začin. Kad se ovo izdinstalo, sad ja u ovo dodam 1 litar vode. Znači, evo, doda se voda. Ovo je sad veća količina zato što je za 10 osoba. Tako da... Evo vidite. Sad ovo treba da provri, pa kad provri, onda dodam pola litra mlijeka. Znači u ovo dodam pola litra mlijeka. I onda tu se sve malo kuha, možda jedno 10-15 minuta, tako zajedno. I kad se to već bude skoro skuhano, onda na kraju dodajem koprivu žaru tu i špinat. To dvoje dodam na kraju. Jer ne bi trebalo da se doda prije, ako sad dodaš prije žaru špinat, onda bi to se previše iskuhalo i ne bi bilo to. Ako ćete zdravije da vam bude, žara, ma to samo da provri. Tako, eto, to bi bilo to. Evo, Mino, stavili smo sve, jel tako, u čorbu, ali pogača je gotova, pa je vrijeme da izvedi. Jeste, pogača je gotova. Evo, vidite sad, ovako, ona kad zarudi, to je to, znači gotova je. I unutra i sve je to gotovo. E sad, pošto nije još juftar, ima još vremena. Kad je, znači da odmah se pogačak uzme da se jede, ja nju malo vodom polijem i samo je čaša zamotam. A pošto neće i volimo da je malo hrskavije, ja ću uzeti malo maslaca ili margarina, ko šta ima, i samo je malo onako namazat i pokriti je. I ona će znači biti i mekana i fina. Evo vidite, to je ta domaća pogača koja... Ova je zdrava za svakoga i lijepa za izgleda i ukusna je. Kogod bi probao, ja mislim da bi bio presretan. I spremna evo za iftara. Eto, tu je spremna za iftara. Evo ovdje vidite, ima i supa koja, i ona je skoro gotova. Sad ću ubaciti u nju, nisam ubacila žaru i onaj špinat. Evo sad ću još malo, dok još malo provri, pa što sam sad mlijeko stavila. Eto, ona će malo još vriti, to bi bilo tu.